učenici iz Mađarske su utorak stigli u Srbiju. Boravili su u Novom Sadu i Kuli, a u Suboticu su došli da se upoznaju sa radom sistema toplotnih pumpi. Cilj projekta je da se u škole rekonstruišu učionice koje bi bile energetski efikasne. U Sekešvajrvaru smo odradili 15. marta jednu novu učionicu za tehničare, a sada ovde u Novom Sadu, u Mihajlu Pupinu, instalirat ćemo solarne elemente. Reč je o sistemu podnog grejanja putem toplotnih pumpi, koje kao pogonsko gorivo koriste podzemne vode, kojih je Vojvodina prepuna. Osim što je potpuno ekološki, sistem omogućava veliku finansijsku uštedu domaćinstvima koje ga koriste za zagrevanje prostorija. U okviru posete će videti i naše sisteme toplotne pumpe koji se jako dobro su se pokazali u Vojvodini, apsolutno mogu svugde da se primene, ne samo u Vojvodini, nego u celom ovom regionu i u Mađarskoj, Hrvatskoj, Rumuniji, znači cijela ova panonska nizija leži na podzemnim vodama koje su apsolutno lako dostupne i mogu da se lako koriste za grejanje, velike uštede energije. Cena najviše zavisi od površine objekta, a za porodične kuće površine od 100 kvadratnih metara naplaćuje se oko 5000 evra. Uslov za ugradnju sistema je dobra termička izolovanost objekta. Sistem radi tako što voda iz bunara dolazi do pločastog izmenjivača koji od nje uzima toplotnu energiju i ubacuje je u sistem podnog ili zidnog grejanja. Pomoću mikroprocesora u termostatu korisnik može programirati vreme grejanja čak i do 7 dana unapred.